Pozdrav YouTuberi, u današnjem klipu ćemo govoriti o zgibovima. Prvo što trebate da znate kada hoćete da radite zgibove je da ih radite pravilno. Postoji mnogo načina da radite nepravilno zgibove, ovo je recimo jedan od njih, sad ću vam pokažem. Znači ovako, 2, 3 i tako dalje. A sad ćete vidjeti kako se pravilno rade zgibovi pa ćemo da uporedimo. 1, 2, vidite dok idem do dole. Gore do kraja, dole do kraja, noge su mi u kolenu, 1, 2 do kraja, vidite dok idem do dole, znači ne mogu više na dole se spustiti. E sad, zašto su ovo pravilni, ono nepravilni? A ovo su pravilni zato što vam se mišić zgrči do kraja i opusti do kraja, kad vidite, kada koristite ceo mišić, 100%. A kad idete samo ovako po pola i radite možda 60% mišića. E sad, ako radite 60% mišića i tako ćete dobiti mišiće. Samo što je ovako, kao što sam ja pokazao, mnogo kvalitetnije, mnogo teže, manje ćete da uradite, ali je zato kvalitetnije i tako je ispravno da radite. Postoje ljudi koji ne mogu da urade niti jedan zgib. Sad, da li su to početnici, deca ili jednostavno stari ljudi koji ne mogu da urade ni jedan zgib, nebitno. Bitno je da ima rešenje i za njih, znači da postoji rešenje i za njih. A rešenje je ovo, znači uzmete neku stolicu, malo veću, ja sam uzeo jednu malo, zato što nema ovde mesta, ali uzmete malo veću stolicu i uhvatite se ovako. Znači ovako se uhvatite, znači ovako, ne ovako, zato što ćete ovako koristiti i biceps, pa će vam biti lakše da radite zgibove. Znači uhvatite se gore i samo se držite i pustite sa stolice ovako i na dole. Znači ali samo stežite na gore, sad ću malo lepše da vam pokažem, znači uhvatite se ovako i puštate se na dole i stežete koliko najviše možete. Tako radite jedno 2-3 dana, pa kad to uradite onda 2-3 dana radite obratni stav, znači ne ovako nego ovako, ovako što je teže, i držite se i puštate se na dole. He. Kad tako uradite jednu nedelju dana, vidjet ćete da ćete za nedelju dana posle moći da radite ovo, da se dižete na gore. E, to vam je kad uradite prvi zgib. Kad uradite prvi, posle radite 2, 3, 4 i posle vam je lako. Samo je taj prvi najvažniji. Kada naučite da radite zgibove pravilno i kad počnete da upgradeujete svoje zgibove, znači kad stignete do 10 iz jedne serije, 10, 11, ne po definiciji 10, znači tada nemojte da radite više obične zgibove, nego morate da počnete da radite zgibove sa opterećenjem. Znači na početku kad možete da uradite samo 11-12 iz jedne serije, uzmite, stavite tegove u džepove jer neće vam ništa drugo trebati i uradit ćete manje malo zgibova. Ali kada već radite tamo 15-16 zgibova, onda vam treba malo veće opterećenje. E, za to veće opterećenje koristit ćemo ovo. Običan teg ili bučica je perfektna za opterećenje kada radite zgibove. Jednostavno je stavite između nogu iznad kolena. Znači ovako kako imate kolena, stavite iznad kolena. I tačno će gravitacija vući vas na dole kada radite zgibove, vi ćete biti u vazduhu normalno i gravitacija će vas vući na dole. E sad, kada vas gravitacija vuče na dole, vaši mišići i vaše telo misli da ste vi teži, ali tako? I kada ste vi teži, veće opterećenje ćete imati i manje ćete zgibova moći da uradite. Evo, ovako to izgleda. Spustite ga dole, znači, i s obe strane uhvatite, podignete ovako između nogu i skupite kolena. Skupite kolena i uhvatite se gore, normalno, i počnete da radite zgibove, kao što, e, ali nemojte ovako da radite brzo, mislim, ovo je meni malo opterećenje, ali nemojte brzo da radite, znači polako, ovako. I do dole, vidite, gravitacija me vuče na dole. I kada završite, samo raširite noge, padne vam tek dole, i to je to. Ako radite u nekoj teretani, stavite nešto ispod, da ne biste dole polomili neki parket ili ko zna šta, inače kuću ovako možete da lomite šta hoćete. A sad da kažemo nešto o planu i programu rađenja zgibova, mislim da će vas to najviše zanimati. Početnici bi trebali da rade što više serija. Maksimum ponavljanja iz svake serije, što znači raditi seriju zgibova do gubitka snage. Odmor 1 do 2 minuta između serija. Napredni bi trebali da rade oko 6 aktivnih serija, odnosno 6 serija sa opterećenjem. Pre aktivnih serija obavezno uradite nekoliko zgibova bez tegova, kako bi se zaštitili od povrede i pripremili za zgibove sa opterećenjem. Prvu seriju radite sa težinom sa kojom ste u mogućnosti da uradite 10 ponavljanja. Za svaku sledeću seriju dodajte po još malo težine kako bi uradili manje ponavljanja. Zadnje dve serije trebaju da budu najteže sa najvećom težinom, dovoljnom da jedva uradite 6 ponavljanja. Odmor 1 do 2 minuta između serija. Nakon odrađenih serija zgibova trebate odraditi još jednu seriju vežbi. Dumbbell rows ili ti dizanje bučica sa strane u povijenom položaju je odlična vežba za lepeze i ruke. Početnici 4 serije 9 do 14 ponavljanja, napredni 3 serije 6 do 10 ponavljanja. Koristite isti princip rada kao napredni pri radu zgibova. Kliknite na sliku ispod teksta koja će vas direktno odvesti na Skubije video klip u pomenutoj vežbi. Slušajte ga pažljivo i radite isto kao što pokazuje. Pre rađenja zgibova izdvojite minut-dva za zagrevanje. Naročito dobro zagrejte zglobove ruke.
Da vam kažem nešto i kako da radite zgibove, koje varijacije. 50% zgibova radite uvek ovako, sada ću vam pokažem, znači široko. Nebitno je da li se uhvatite ovde ili ovde, važno da vam laktovi idu sa strane. Znači ovako ako se baš uhvatim usko, radim zgibove, ne mogu da mi idu laktovi sa strane. Ali ovako kada se uhvatim recimo malo šire od ramena, vidite kada radim zgibove, laktovi mi idu sa strane. Vidite, znači op, idu sa strane. To znači da vam se mišići šire sa strane, tako da dobijete taj V izgled tela, onako muški baš. E, 50% tih vežbi i 50%, to je 50% ove varijacije i 50% gledajte moj klip All Pull-ups in the World. Tamo imate mnogo varijacija zgibova, možete da radite sve žive. Na kraju kada dođete do onih extra harde, naravno to ne možete sa težinama da radite, zato što su extra hardi ovako. Ali uvek se trudite da miksujete, znači svaka vrsta zgibova radi malo drugačije sve mišiće. Znači nemojte uvek da se bazirate na iste zgibove, radite sve različite. Možda ste primetili na ovom klipu da imam ove čudne i smešne rukavice, ovako isečene su samo jednu trećinu gore gde su prsti. Ove rukavice koristim zato što kada radite zgibove ovako goloruki, uvek su mi se stvarali žuljevi, puno žuljeva i bilo je problema, je li tako? Kada sam radio zgibove sa onim rukavicama koje su dovde isečene, one kao bodybuilderske, uvek sam imao ovde gore žuljeve. Tako da sada kada sam isekao samo ovako gore, mogu da se uhvatim, znači imam stisak, onaj baš stisak, i nemam nijedan žulj. Inače kad radite sa celom ovako čistom zimskom rukavicom, onda ne možete da se uhvatite pa vam kliza. Važno da vam se prsti prilepe za ovde. Znači to vam je to, malo delo je smešno, ali koristi, jel tako? Na kraju da vam kažem da je nebitno ukoliko nemate neku profesionalnu šipku za zgibove ili profesionalne tegove, bitno je samo da vam je prijatno dok radite zgibove. Da li vi radite zgibove u parku, u šumi, ne znam, na tavanu, da li imate šipku ili drvo, to je nebitno. Bitno je samo da je vama prijatno dok radite zgibove i da vas ništa loše ne boli, ne secka itd. Umjesto tegova možete da koristite cigle, možete običan kamen itd. Možete da stavite neku mečku na rame, ako imate, čisto da vam bude teško. Znači vaše telo nema blage veze, šta diže itd. Bitno je samo da mu je teško. Hvala što ste gledali Old School, nadam se da ste naučili nešto novo i korisno. Do sljedećeg puta. Nastavite da trenirate. E, sad će Čikanici vam pokaže kako se radi sad 20 nešto kila. Sine, ovo, zadnja serija, znači ovako se to radi. Idemo. Kako sam ja... Život! Ajmo još jedno. Ajmo još jedan! E, tako se to radi. Kratko, ali pis. Posle kažu kako radim toliko zgiva, pa kako kad dižem 300 kila je.